glasnik njene prapostojbine. Autor pesme Vojkan Đurđević. Ona je svetlost koju niko ne može širom otvorenih očiju da gleda, ali glas svog srca ume da prepozna u njoj. Vatra koju je zapalila ne gasi se. Između dlanova je čitam kao oče naš u sebi ponavljam. Moja privrženost u njoj drhti bez glasa. Dok ta prisnost tutnji pod svodovima nadahnuća, nastaje raskošna melodija. Čuvam je od truležnosti sveta, od promaje u srčanim odajama, od varljivog zraka, mesečine, od prolaznosti. Čuvam je od uvek i od zauvek, od tamne ponoćne kiše, od iskušenja reči. Samo mi nije pošlo za rukom od sebe da je sačuvam. I više niko ne pamti je li izmaštana ili ne. Na krajevima nade i počecima žudnje moja pesma teče njenim venama i spasit će je zbog budućnosti poezije.